Ne sjećaš se kada si prvi put otvorio oči. Ne ove oči, već one druge. Oči duše. One sjećanja što ne nose datume, ali ih telo pamti. Zaboravio si, ali nisi izgubio. U tebi spava nešto staro koliko i zvezde. Nisi nastao kada si se rodio. Postojao si pre imena, pre tela, pre istorije. Duša tvoja, putnica vremena, hodala je mnogim putevima, kroz različita tela, pod različitim nebom i svuda je tražila isto, istinu. Ponekad je bila kralj, ponekad siromah, nekad žena, nekad muškarac. Ponekad si samo gledao nebo, a ponekad ga molio da te čuje. Ali u svakom životu, u svakom telu, nosio si isti žar, isto pitanje, ko sam? Prolazio si kroz svetove snova i svetove bola. Tražio si Boga među ljudima i ljude među bogovima. Bio si izdan i bio si onaj koji izdaje. I kroz sve to duša tvoja nije osuđivala. Ona je pamtila, jer svaka tvoja greška bila je lekcija. Svaka tvoja tuga, kap svetlosti u tvojoj unutrašnjosti. Sve što si izgubio, bilo je da bi pronašao sebe. A onda došao je ovaj život, ovaj trenutak, možda prvi put kad se zaista budiš i nešto ti šapuće, da ono što vidiš oko sebe nije cela istina, da ti nisi ono što su ti rekli, da te svet oblikovao, ali te nije stvorio. I počinješ da se sećaš, ne imena i datuma, već osjećaja. Ona tišina u grudima, to si ti. To je ono što ti niko nikad nije mogao oduzeti. Duša tvoja se ne buni. Ona te ne požuruje, ali kad je čuješ, više ne možeš da živiš kao pre. Počinješ da se pitaš, da tražiš. I tada počinje buđenje. Ne kao eksplozija svetlosti, već kao tiho prepoznavanje. Kao kad u tami ugledaš slab odsjaj i znaš da si na putu kući. Ne moraš sve da znaš. Ne moraš da se sećaš svega. Dovoljno je da čuješ taj zov i da mu veruješ. Jer duša tvoja pamti. I sada je vreme da je saslušaš.